아니라 outra coisa. Oh, mas ah, quase. Četvrtak. Dobro, do jaja. Aha, pa znam, znam. Nije problem. Nije još. Nije. Važi. Važi. Aha. Također. Ajde, to je to.
su ti rekli, evo sad su meni malo pre rekli isto, ali sad sam proverio, imamo ručak tamo do 5 traje, možda ideš u restoran i kažeš snimate sport kuhinu i imaš klopu, švedski stol, uzmiš šta hoće da ideš. Imamo besplatnu vodu, kiselu, ne znam, običnu, kodakolu, šta god. Sa šanka, posebno kad uzimaš, posebno šanka, znači ideš u restoran i to se uzima, a sa šanka se plaćaš. Ali imaš vodu, a ti ostavimo ovu vodu kiselu, piješ kiselu vodu. Znači, evo ti ovdje pa će dozna sebi da imaš neku vodu. I otidi posle, znači do peti, pauze, ja. Još dva sata pa. Meni je već dva puta nestalo struje i se isključivali. Znači, ono, već sam malo, s početka sam se nervirao sad. Znači, jel tako? Ste tako organizovali? Da, ma da. Pa sad žene odigrao jednu utakmicu, 28, 15, celo utakmicu, cijela tekma, to je 25. Tako da eto da znaš, znači kad pravo pa levo ti je restoran. Pa mogu bih sad odmah, da. Pa mogu bih i sad. Pa mjesto sad tu i piću.